Dobar dan. Slobodni ljudi, vi koji smete da mislite danas svojim glavama i više verujete svojim očima i svom novčaniku nego njihovim medijima i njihovom lažnom svetu statistike gde se živi sjajno i bajno, dobrodošli na današnji protest u organizaciji Vojnog i policijskog sindikata Srbije pod nazivom Ministri ostav. Ideju vodilju Vojnog i policijskog sindikata Srbije da naša Srbija konačno mora postati sigurna i bezbedna država u kojoj će se poštovati ljudska, građanska, radnička prava, gde će zakon važiti za sve, a ne samo za sirotinju i one koji nisu članovi njihovih političkih partija, dok su moćnici iznad zakona prepoznali su i podržali Udruženje sindikata penzionisanih vojnih lica Srbije, Nezavisni sindikat prosvetnih radnika Vojvodine, Nezavisni sindikat javnih službi Srbije, Udruženje sindikata penzionera Srbije, Novo policijski sindikalni savez, Sindikalna organizacija Sloga VMA, Sindikalna organizacija Zastava oružje, Centar za zaštitu korisnika bankarskih usluga CHF Srbija, Inicijativa Ne davimo Beograd, Sindikat policije Rusije i svih bezbednostnih službi Ruske Federacije, Evropska policijska unija i policijski sindikati Nemačke, Austrije, Holandije, Rumunije, Bugarske, Mađarske, Španije i drugi, Sindikat odbrane Makedonije, Sindikati bezbednostnih snaga Republike Srpske. Posebnu zahvalnost odajemo našim istaknutim glumcima Petru Božoviću i Radoslavu Milenkoviću, a najveću građanima. Sada će vam se obratiti Novica Antić, predsednik Vojnog sindikata Srbije. Dobar dan. Dobar dan, dobri ljudi. Kada smo stupili u vojnički stroj, zakleli smo se Srbiji da ćemo štititi teritoriju, nezavisnost i ustavni poredak. Štititi ustavni poredak podrazumeva da poštujemo zakone i da sprovodimo u delo ono što se zove pravna država. Danas je taj segment onoga što mi štitimo ugrožen i mi smo se digli danas da to branimo, u skladu sa zakletvom koju smo dali Srbiji i njenom narodu. Ja ću vam pročitati pismo jednog komandanta koji zbog toga kako se danas osjeća u vojsci Srbije odlučio da nju napusti iz moralnih razloga. A to će vam biti jasno iz sledećih reči. Razlog zbog kog napuštam vojsku Srbije je degradiranje i urušavanje oficirske profesije, kao i nemogućnost da kao komandant i starešina koji je odgovoran za ljude utičem na poboljšanje materijalnog, socijalnog i radnog položaja pripadnika svoje jedinice. Usled promene formacije, artiljerijski divizioni kopnene vojske su svedeni na artiljerijske baterije, što može da ima dalekosežne posledice po vojsku Srbije u celini. Iz tog razloga napuštanje vojske Srbije vidim kao moralni čin i način da ukažem na probleme koje kao institucija imamo. Ove reči ovog komandanta jasno govore u kakvom stanju se danas nalazi vojska Srbije. Vojska Srbije je protekle godine izgubila blizu 2000 ljudi. Kada pogledamo na šta sada spada to stanje, mi imamo ugroženu operativnu sposobnost vojske bez mogućnosti da se ona u nekom skorijem vremenu popravi. Svakog dana imamo primere kršenja zakona u vojsci Srbije. Kada smo razgovarali sa ministrom odbrane o poboljšanju standarda pripadnika vojske, izgovor je bio da to ne daje MMF.
Sada kada više to nije razlog, sada je razlog nešto drugo. I kada smo mi počeli da obelodanjujemo šta je to razlog, a to je punjenje džepova tajkuna i ljudi koji su se udružili da izvlače iz sistema odbrane novac koji je namenjen odbrani Srbije, a ne njihovim džepovima, onda je nastao problem. Zakoni u Srbiji moraju da se poštuju, moraju da važe kako za nas, tako i za ljude na vlasti. A to očigledno nije tako. I taj problem nemamo samo mi, imaju ga svi segmenti društva. I to se danas ovde vidi, po tome ko se sve nalazi na ovom skupu. Mi moramo i imamo obavezu da nateramo te ljude, da sa nama razgovaraju i da vidimo kako ćemo rešiti ovaj problem koji imamo. Jer ukoliko ne budu razumni, ne budu seli sa nama da razgovaraju, ovi će se protesti intenzivirati i neće biti kao današnji u trajanju od par sati, već će biti višednevni protesti. Nećemo dozvoliti nikome da gazi Srbiju i njene građane. Srpski vojnik i srpski policajac biće ispred svih u Srbiji i ispunit će svoju ustavnu obavezu i zakletvu. Mi smo svoje živote založili Srbiji i nećemo ih žaliti da ih damo da ih odbranimo. To svima treba da bude jasno. Bez obzira ko su oni i koliko se jakima predstavljali, a zapravo nisu takvi. 2,5 godine pokušavamo da rešimo neke probleme koje imamo. Razvlače nas kao slinu. Nećemo dozvoliti nikome da gazi i ponižava srpski narod. Ja vam se zahvaljujem što ste došli i dajem reč svom kolegi Veljku Mijailoviću. Dobar dan, slobodni ljudi! Dobar dan, čestiti Srbiji! Ja vam se zahvaljujem što ste vašim ličnim primjerima došli ispred zgrade u kojoj su ništa drugo do štićenici Stivog doma. Jer su oni jedini bili za vreme svog životnog trajanja protiv snaga bezbednosti, a to je policija i vojska. Kome smeta policija i vojska? Zbog čega pravite političku policiju i vojsku? Vratite policiju i vojsku narodu! Narod je gospodar policije i vojske i nama je narod i vlada i parlament. Danima pokušavaju jedinim njihovim sposobnostima da manipulišu sa kompletnim narodom u Srbiji. To je jedino što radite dobro, ali radite u interesu vas samih, a ne u interesu države i naroda. Medijske spekulacije, medijski spinovi, to je nešto čime se vi bavite 5 godina. I 5 godina držite sve pod kontrolom. Kogod kaže realno stanje u Srbiji, vi ga proglašavate po dobro oprobanom receptu za izdajnika i više ne mogu ni da ponavljam šta ste sve smislili za te ljude. Mi vam to nećemo dozvoliti. Naša hrabrost i hrabrost naših predaka napravila je ovu državu. Ova država traje vekovima. Nije ovo država nastala od kad ste vi došli. Niste vi izmislili ni vojsku ni policiju. Pređimo na pregovore. Vi ne želite da razgovarate ni sa vojskom ni sa policijom. A onda preko vaših političkih čauša tražite neke sastanke po ugostiteljskim objektima, ne bi li nam ponudili ruku pomirenja. Pa nismo prihvatili tu ruku, nismo prodali svoje ljude, nismo prodali svoju Srbiju. Mi smo za Srbiju, za koga ste vi? Znamo da ste naučili u obaveštajnim centrima engleskih obaveštajnih službi da koristite obrnutu istinu. Prva reč je ono što vi radite, pribacujete drugima. I time se služite. Sram vas bilo. Sram vas bilo. Mi nećemo da odustanemo kao što je Novica i rekao. Dali smo vam još jednu šansu. Posledica vašeg odnosa prema nama je današnji protest. Posledica budućih protesta
će biti posljedica vašeg odnosa prema nama. I vi ćete da snosite kompletnu odgovornost zbog stanja koje će da bude na ulicama Beograda. Naše je da budemo u okviru zakona. Da li ste vi u okviru zakona? Da li je vaša jedina optužba kad slobodni ljudi se okupe i ukažu na katastrofalno stanje u samoj Republici i sektoru bezbednosti, vi ga označite da je to politički motivisano? Pa da li je politika kada kažemo da se nikad u istoriji do skoro, kad su pripadnici policije uhapsili lice da službenim vozilom vlade Srbije prevozi narkotike? Je li to politika? Da li je politika kada kažemo da se ispred naših škola i obdaništa obračunavaju narkokarteli? Da li je i to politika? Da li je politika kada kažemo da svakog minuta eksplodira neko vozilo na ulicama Beograda? Vi, vas to ne interesuje. Vi ste formirali političku policiju. Profesionalce ste oterali u mišje rupe, a doveli ste vaše poslušnike koji slepo sprovode interese vaših političkih partija. I hoću da vam kažem i da svi znate, fundamentalna stvar svake sindikalne organizacije je da se bavi politikom. To što vi ne znate šta je Srbija ratifikovala, to nije moj problem. Kao što ne znate ni da rukovodite društvom, ni da rukovodite policijom, ni da rukovodite vojskom. Mi danas imamo ovog što predstavlja vojsku, koji u izjavi za medije kao akademski građanin objašnjava da su avioni u fulu. Znamo mi da si ti bio šofer i da si tog momenta mislio na vozilo kojem si do juče upravljao. Naša deca ne rade u kontroli letenja. Naša deca se ne školuju po najskupljim univerzitetima po belom svetu kao neka od vaše. Mi se ne sastajemo sa raznim ljudima u kožnim torbama po raznim ambasadama kao vaši ministri što rade. A onda se vrate na medije i pričaju protiv istih tih ambasada. Ovo što urušavate sektor bezbednosti imat će katastrofalne posljedice po Republiku Srbiju i po njene građane. Policija mora da štiti interese građana Republike Srbije. Policija mora da zaštiti svakog građana na isti način, ravnopravno i jednako. A ne da vi ovih dana, kako čujem, pokušavate, imate neke visoke funkcionere koji pokušavaju da čak i da izvrše samoubistva usred nervnog rastrojstva. Zato nam je korpus i savez sa narodom najvažniji. Vi ćete da budete žrtve ovakvog odnosa vlasti. Reflektovat će se negativno na sveukupnu bezbednost. Svi ste se dosti šta se dešava. Zato i tražimo i kada im kažemo da ne može polugladan i policajac i vojnik da na najbolji mogući način štite interese Republike, oni nama odgovaraju da kod njih nije kasica, pa mi kasicu od vas ni ne tražimo. I nemojte da vaše plate spustite na nivo koji ima vojska i policija, ako ste toliki rodoljubi i ako toliko želite da delite sudbinu naroda. Ovo vam govorim kao čovjek koji sam dobro obavešten i zahvaljujem se svim visokim oficirima policije, časnim oficirima, pripadnicima policije, policajcima, i svim onim ljudima koji rade u MUP-u časno i čestito, koji nam daju razne informacije šta se dešava. Ono što sam primetio i kao čovjek, i kao vaš sugrađanin, i kao državljanin Republike Srbije, da se svakom političaru iz godine u godinu samo uvećava kapital i nekretnine. Mogli ste to da vidite i na svim objavama medija koji su se bavili takvom vrstom istraživanja. Kako je moguće da oni uzmu više desetina hiljada evra kredit i vrate ga za 6 mjeseci do godinu dana? To je politička zamka, hoće da kažu da žive od kredita. Čovjek, građanin Srbije, grca u dugovima, svi smo u kreditima i tako nas drže vezane lancima, prete nam otkazima,
prete i straše ljude, pa niko se vas ne plaši. Znamo mi s kim ste vi povezani. Videli smo ovih dana, oficiri MUP-a su skoro vodili razne zlikovce, trgovce, narkoticima, po strelištima u vojsci Srbije. Iste takve stvari se dešavaju i po Ministarstvu unutrašnjih poslova. Primaju se ljudi u Ministarstvo unutrašnjih poslova po političkoj podobnosti. Skoro su postavljeni komandiri policijskih stanica tako što ih je tetak iz SNS-a doveo i istog dana ih postavio za komandire. Pa jel to treba da bude recept rada policije? Jutro su svi autoprevoznici kojima smo uredno platili u skladu sa zakonom da dovezu naše ljude na ovaj protest, bili pozvani na informativne razgovore da objasne zbog čega oni nama prodaju podršku. Nekim drugima su autobusi nuđeni, čak su obezbeđene i dnevnice po 5.000 dinara. Zaključite sami o kome se radi. Ali i to je naš narod. To i jeste politika ove države, osiromaši i manipuliši. Stegni za vrat koliko god možeš, a onda guraj po jednu crvenu, ne bi li čovjek se prehranio sebe i svoju porodicu. Tražimo da se poštuje zakon, tražimo da se poštuje Ustav Republike Srbije, tražimo da vratite policiju i vojsku narodu, i tražimo da pristojno razmislite o eventualnim razgovorima i da ti ljudi žive pristojno od svog rada. Mi ne želimo da se bogatimo kao vi. Mi ne želimo da otvaramo firme van ove države da bi prebacivali pare. Mi ne želimo da zapošljavamo nepotistički i politički kao što vi to radite. Prestanite sa tim. Puće okovi koje stavljate pred ljude, bojim se da će biti kasno. Uzmite se u pamet, svako ko ne voli svoju vojsku i svoju policiju jasno govori na kojoj strani. Ja vam se zahvaljujem. Živeli! Sada će vam se obratiti gospodin Jovo Tamburić, predstavnik vojnih penzionera, odnosno predsednik Udruženja sindikata penzionisanih vojnih lica Srbije. Poštovani članovi Vojnog i policijskog sindikata Srbije, želim još jednom da vam čestitam na hrabrosti i istrajnosti, jer su one u Srbiji u današnje vreme potrebne. O hrabrosti govorim jer znamo da je neko medijskim napadima na organizatore protesta i organizacijom kontra protesta preko puta učinio da nas danas na ovom skupu bude manje. Na takav način nas je podsjetio na neke slične događaje u prošlosti. Organizovanje kontra protesta je nemoralna namera da se manipuliše javnošću i da se građani odvrate da dođu na ovaj protest. Penzionere je na ovaj protest dovelo osjećanje da je u vojsci Srbije ugroženo dostojanstvo vojnika kao ljudi i profesionalaca, da je ugrožena vojska Srbije, da je ugrožena Srbija. Nama, vojnim penzionerima, nemoralno i neustavno otimaju i do 20% penzije. Kolege, vojni beskućnici se još uvek nisu skućili, a vama također otimaju vašu penzionersku budućnost. Možete li zamisliti kolika će vam biti penzija pored ovih bednih plata, ako je ikako budete imali? Svima je jasno da u vreme ovolike nezaposlenosti niko ne odlazi u neizvesnost i ne ostavlja radno mesto bez velike muke. Zbog čega iz vojske samo u jednoj godini ode više hiljada profesionalnih vojnika, podoficira, oficira,
inženjera, specijalista, eksperata. Može li se to nadoknaditi prijemom 500 profesionalnih vojnika koji tek treba da se selekcionišu i obuče za dužnosti? Dok navedenih 500 dođe u stroj, verovatno će iz vojske još toliko otići. Ko radi i izvršava zadatke nepopunjenih formacijskih mesta? Da li neko od vojske Srbije formira kompaniju sličnu Juri? Zar odbrana i bezbednost treba i sme da se zasniva na ljudima kojima su ugroženi egzistencija i dostojanstvo? Da li je ikada prosečna plata vojnika i policajca bila manja od prosečne plate u Srbiji? Naravno, i prosečna plata u prosveti i zdravstvu je takođe manja od proseka. U kojim je to agencijama i javnim preduzećima plata toliko velika da prosečna za celu Srbiju iznosi i do 56.000 dinara? Ne prihvatamo objašnjenja, česta objašnjenja, da u ćupu nema više para. Zar nije posao onih koji vrše vlast da organizuju racionalnu državnu upravu, proizvodnju, spreče poreske utaje, korupciju i pljačku i ćup napune? Svaki dan nas ubeđuju da to rade uspešno, ali rezultata, gledajući naše penzije i plate, već 4 godine nema. Treniranje finansijske discipline na vojnicima i policajcima je možda bilo prihvatljivo u kraćem periodu, ali izgleda da neko misli da vi imate neograničeno strpljenje. Sve i da ga imate, nemaju ga i ne treba da ga imaju vaše porodice. Zašto bi se deca drugih u Srbiji bahatila dok deca vojnika i policajaca nemaju hleba, da ne govorimo o patikama, telefonima, školovanju u inostranstvu? Zar se ministarka bez portfelja na ovakav način bavi populacionom politikom u Srbiji? Možda bi bilo bolje, korisnije da se bavi psihičkim zdravljem svih koji vrše vlast. Zar poštovanje i sprovođenje zakona nije jedan od osnovnih uslova postojanja države? Zašto se Srbijom umesto ustavom i zakonima upravlja nekakvim zaključcima, mišljenjima i stavovima? Iako smo očekivali da se trend urušavanja sistema odbrane i vojske zaustavi, to se još nije dogodilo. Medijski najavljeno opremanje vojske ocenjujem kao promociju pojedinaca. Ako je uopšte trebalo, moglo je da se o tome govori tek posle stvarne nabavke i stavljanja u funkciju potrebnih sredstava. Zar nije očigledno da vojnici po ugovoru starešine do čina potpukovnika, vojni službenici, ne mogu dostojanstveno da žive od svoje plate? Prozivam i pozivam nadležne da konačno počnu najavljene reforme. Nije moralno da one počnu i da se završe na penzionerima, vojsci, policiji, obrazovanju i zdravstvu Srbije. Vas, poštovani vojnici, policajci, pozivam da budete istrajni i ponosni. Vi i vaši sindikati postajete primer u borbi za dostojanstvo, za radnička prava. Živela vojska i policija Srbije! Živela naša Srbija! Kakve god reforme da preduzimamo, šta god da se zbiva, dragi prijatelji, imajte u vidu jednu stvar koju vam garantujem.
Penzioneri će biti poslednji u čija će prava bilo ko smeti da dira u državi. Bolje s naše grbače da se skida sve što može, a penzionerima nema šta da se uzima. Sada će vam se obratiti gospodin Dragan Radić, Radović, izvinjavam se, ekonomista, ekspert za borbu protiv sive ekonomije. Poštovani pripadnici vojske i policije, na vašim protestima vi uvijek imate samo jedan zahtev, poboljšanje položaja zaposlenima u MUP-u i vojsci. Ako znamo da u MUP-u i vojsci ima oko 80.000 zaposlenih, za bolje uslove rada potrebno je da država izdvoji dodatno svega 100 miliona evra. Na vaše zahteve predsjednik vlade je posle prvog mitinga odgovorio: nema para. Da li nema para, sada ćete čuti. Nije tačno da nema. Ja sam mnogo puta baš na ovom mestu i obrazložio gde sve ima novca za budžet, a to ću ponoviti i sada. Samo u jednoj godini carina omogući šverc robe u vrednosti od 4 milijarde evra. Samo utaja na PDV u jednoj godini je 600 miliona evra, to jest 6 godina vašeg boljeg života. Samo za poslednje 4 godine ukupno je prošvercovano 16 milijardi evra robe, utaje su premašile 2 milijarde. Kao što vidite, samo po jednom osnovu, kriminalizovani deo birokratije, zaštićeni biznismeni i političari koji sve to pokrivaju su ukrali 20 godina vašeg boljeg života. Takođe, za protekle 4 godine pranjem iz Srbije je izneto preko 18 milijardi američkih dolara, pri čemu je budžet oštećen najmanje za još 2 milijarde evra usled neplaćenog poreza na dobit. Narodna banka Srbije tačno zna po nazivu firme, po imenu i prezimenu ko pere novac, i to ne sprečava. Od 5. oktobra do danas pranjem je izneto preko 55 milijardi dolara. Ako neko nije čuo, znači kriminalnim teškim radnjama je izneto preko 55 milijardi američkih dolara. Da je samo po ova dva osnova, mi bi bili prebogata država. Na akciznoj robi koju neko, ponavljam, neko plasira na crno, u Srbiji u vrednosti od 1 milijarde evra godišnje država gubi još dodatnih 400 miliona evra. Znači, da podsjetim s početka govora, za bolje život svih vas je potrebno svega 100 miliona evra na godišnjem nivou. Niko u Srbiji ne vidi stotine šlepera i cisterni koji svakodnevno prevoze cigarete, gorivo, kafu, pivo, žestoka alkoholna pića, normalno sve to na crno. Niko ne vidi 20.000 šlepera koji godišnje prevezu neverovatnih 500.000 tona brašna na crno od mlinova do pekara. I tu nestaje jedna godina vašeg boljeg života. Svima je poznato da je Srbija jedna od vodećih zemalja u svetu po količini ukradene struje, ali to apsolutno nikog ne zanima. Samo u 2015. godini nestalo je skoro dve godišnje proizvodnje struje u Đerdapu 1. Da je ta struja prodata bilo kojoj članici Evropske unije, budžet bi bio bogatiji za 1,3 milijarde evra, znači samo u 2015. godini. Gde je završio novac od krađe struje? Ko je toliko ukrao struje? Za poslednje 4 godine sve ukupno iz mreže nestalo struje za 3,2 milijarde evra. Ponavljam, nestalo je struje za 3,2 milijarde evra. Kladionice i kockarnice čak 80% rade na crno, utaje na godišnjem nivou su 100 miliona evra, tačno onoliko koliko je potrebno vojsci i policiji za jednu godinu. Estrada utaji skromnih 90 miliona evra i da ne nabrajam više, novca ima na sve strane, ali za kriminalce, nažalost, za poštene radnike nema. Na godišnjem nivou sve ukupno promet roba na crno i usluga prelazi 10 milijardi evra, budžet je oštećen za preko 4 milijarde evra. Za toliko su upravo bogatiji svi oni koji su iznad i izvan zakona.
poruka predsjedniku vlade, ministru financija i ministru unutrašnjih poslova. Zašto ne sprečavate kriminal u kome najviše učestvuju zaposleni u državnim službama? Da li je moguće da vi to ne želite? Hvala. Zahvaljujem. Sada će se obratiti gospodin Dušan Kokot, predstavnik Nezavisnog sindikata prosvetnih radnika Vojvodine. Dobar dan, prijatelji. Poslednjih nedelja i meseci obišao sam toliko protesta da mi je to previše za jedan život. A znam da sam tek na početku. Danas ovde su mi osjećanja pomešana. Pomešana su mi iz razloga zato što vidim da postoje još hiljade ljudi koji su spremni da se bore. A nesrećan sam zbog toga što ovde dole, 20 metara niže, troje mojih kolega, troje profesora već 4 dana štrajkuju glađu. Tražeći pravdu u Srbiji. U Srbiji u kojoj pravde više nema. Tim ljudima su nezakonito uzeli licencu. Zato što su dirnuli tamo gde ne sme. Zato što su ukazali šta rade i kako rade. Tim ljudima obećavaju stalno da će problem da reše. Oni su ovde već 4 dana. Juče su nama rekli da će taj problem rešiti i da imaju spremno rešenje. Znate koje je rešenje? Posle 3 sata su ih zvali da ih pitaju koja im je mail adresa. Ljudima koji 200 metara niže od ministarstva 4 dana leže na betonu. Ja ne mogu da pričam o drugim stvarima u obrazovanju dok god ovi ljudi sede ovde. Ovde nema problema prosvetnih radnika, policajaca, vojnika. Ovde ima problema građana Srbije. Svi smo ovde u kanalizaciji koja se zove Srbija. Koliko god da se okupamo, koliko god da se lepo obučemo, čim izađemo mi smo prljavi. Prljavi smo zato što su nam napravili društvo u kome su svi prljavi. Prethodnih dana sam vodio neke proteste građana kojima ista ta javna preduzeća i isti ti politički hoštapleri izvlače svakoga dana pare iz džepa. Po mom gradu Zrenjaninu za jedan stan od 60 kvadrata za mesec dana 30.000 grejanje. Pa su oni normalni, bre. Pa oni kojima su izgleda hiljade kusur, a milioni pare. Ovde su i ljudi, moji prijatelji iz Udruženja slobodnih stanara iz Niša. Mi svakoga dana vodimo borbu protiv tih hoštaplera. Svakoga dana. Nama su, rekao sam i prošli put, sa nama su u prosveti potpisali sporazum koji su sproveli samo u jednoj tački. Potpisom sporazuma je štrajk prestao. Ništa drugo. To isti ljudi koji se svakoga dana sa televizije javljaju kako njih Albanci sa Kosova ne mogu da ih razumeju zato što krše sporazume. Pa vi kršite sporazume sa sopstvenim narodom. Sa sopstvenim narodom. Pa kakav je to tek zločin? Penzionerima smo, čuli su, uzimaju im ono što je njihovo. Pa to je kao da su vam uzeli hranu iz frižidera. Pa ko im daje pravo na to? Koliko ima nezaposlenih u ovoj Srbiji? Koja statistika? Koja statistika? 2.700.000 zaposlenih, a kažu 700.000 nezaposlenih. Pa da je još 2.000.000 penzionera i studenata, pa gde je još 3.000.000 ljudi, bre? Oni su alhemičari, pretvaraju nas u babe i žabe. Lažu nas svakoga dana. Svakoga dana, celoga dana. Ljudi, probudite se, uzmite život u svoje ruke. Svakoga dana na hiljade ljudi odlazi iz ove zemlje. Mi najveći proizvod, najveće dostignuće jednog društva, umnog i pametnog čoveka, ne prodajemo, poklanjamo. Svi mi uložimo 100.000 evra da bi dobili jednog intelektualca, a onda mu pokažemo peron sa koga da ode. Svakoga dana. Zato su nam bolnice pune jer nema ko da nas leči. Zato su nam škole prazne jer babe ne rađaju decu. Mladi su otišli napolje. Kada ćemo da kažemo dosta? Kada?
Samo od nas zavisi. Ovo mora da prestane odmah. Ja zaista neću više. Svi znate, svi vi ovde znate o čemu se radi. Pričajte sa ljudima, širite istinu svakoga dana. Gde god možete, ljudi, gde god možete. I vidimo se jako brzo. Sada će se obratiti gospodin Vladimir Vlašković iz Centra za zaštitu korisnika bankarskih usluga CHF Srbija. Poštovani pripadnici vojske i policije, braćo i sestre, želim kao prvo da vas sve u ime Udruženja građana Centar za zaštitu korisnika bankarskih usluga CHF Srbija pozdravim i da vam prenesem da razumemo i da snažno podržavamo vašu borbu za pravnu državu, za snažnu vojsku i policiju, a posebno borbu za život dostojan čovek koji časno i pošteno radi svoj posao, čoveka koji voli svoju zemlju i svoju porodicu. Vojska i policija sinonim su sigurnosti i stabilnosti svake države i samo u takvoj državi građani mogu da žive spokojno. Srbija je uvek bila ponosna na svoju vojsku i policiju i uvek je mogla na njih da se osloni u najtežim trenucima svoje istorije. Zahvaljujemo se Vojnom sindikatu Srbije i Policijskom sindikatu Srbije što su prepoznali da i mi građani koji se nalazimo u dužničkom ropstvu imamo iste ciljeve, a to je samo isključivo poštovanje zakona države Srbije. Nažalost, reči našeg slavnog pesnika Disa danas ponovo žive i odjekuju. Pod sramotom živi naše pokoljenje. Ne čuju se ni protesti, ni jauci. Pod sramotom živi naše javno mnjenje. Narašte i sišu kopauci. Najveća danas sramota je da smo u Srbiji mi postali građani trećeg reda. Da oni koji su izabrani da rade za dobro naše države i svih koji ovde žive, koji treba da zastupaju i brane naše interese, ne zanima ni kako živimo, ni da li možemo više da preživimo. Dovedeni smo svi na rub egzistencije, naterani da živimo u strahu kako dočekati i preživeti sutrašnji dan. Da li je to sloboda za koju su naši slavni preci herojski dali svoje živote? Mi danas više nismo slobodni ljudi. Mi smo robovi okovani u lance stalnog duga za kredit, za struju, za grejanje, za vrtić, za školu, uvek na ivici egzistencije. Neshvatljivo je da dok se strancima daje i šakom i kapom da vojnik i policajac imaju dnevnicu od 150 dinara. Državni sekretari, direktori javnih preduzeća, guvernerka Narodne banke Srbije imaju nezamislivo velike plate, a policajci, vojnici, korisnici kredita, zdravstvo, prosveta, radnici grcaju u dužničkom ropstvu bez bilo kakve pomoći države za koju svaki dan rade. Ko im daje te plate? Pa mi, svojim radom, svojim doprinosom. Toj gospodi mi smo poslodavac, a oni tu činjenicu uporno ignorišu. Neko će se možda pitati šta povezuje vojni i policijski sindikat sa građanima u dužničkom ropstvu. Pa upravo nas to ropstvo povezuje. Povezuje nas nepravda, nepoštovanje naših zakona, ignorisanje realnih problema koji nisu nastali našom krivicom. Među pripadnicima vojske i policije mnogo je onih koji su takođe pogođeni nezakonitim kreditima. Naš cilj je da što više ljudi sazna koliko su to nezakoniti ugovori, protivni javnom poretku Republike Srbije, protivni svim dobrim poslovnim običajama, protivni moralu. Obični, špekulativni i zelenaški ugovori. Građani koji su uvučeni u finansijsku klopku u kredit u koji mogu da uđu, ali iz njega ne mogu da izađu, jer se dug stalno povećava, proglašeni su za kockare. A dobro znamo da banke nisu niti bi smele da budu kockarnice. Nažalost, u savremenoj istoriji su upravo to postale. Udruženje CHF Srbija ima za cilj da rad banaka vrati iz okvira nezakonite prakse u okvire zakona ove države.
U tom smislu, svako ko od pripadnika vojske i policije ima problem sa otplatom kredita, može se obratiti svom sindikatu sa kojim će CKF Srbije uspostaviti saradnju u smislu dostave dokumentacija, dokaza, pravne prakse i svega što su članovi udruženja tokom 2,5 godine rada u domenu nezakonitog rada banaka sakupili. Takođe, pravni tim našeg udruženja će pružiti i svu potrebnu kolegijalnu pomoć kolegama, advokatima koji budu zastupali pripadnike vojske i policije pred sudovima. Da bi znao šta je pravo, treba biti advokat, ali da bi znao šta je pravda, dovoljno je biti čovek. Svi mi korisnici kredita, kada smo odlazili u banku da bi podigli kredit i obezbedili krov nad glavom za porodicu, žrtve smo najveće do sada finansijskog genocida. A verovali smo tim bankama, verovali smo da je Narodna banka Srbije tu da nas štiti. Verovali smo državi. Ubeđivali su nas da su kod nas stigle tekovine Evrope, strane banke od poverenja, da nam donose visokomoralne i pošteno poslovanje. I dokle smo došli do toga da svi okreću glavu, da guraju problem po tepih, da se prave kao da smo mi krivi što smo prevareni i što smo imali poverenja u zakonit rad banaka i državnih institucija. Da, dobro ste čuli, država je osigurala već prezaštićene banke, a ne nezaštićene korisnike kredita. Mi smo prevareni i hoćemo pravdu. Odlično znamo da nikakve švajcarske franke banke nisu ni davale, niti imale. Znamo da sve što banke ovde nepošteno prihoduju na kursnim razlikama iznesu u inostranstvo, bez dinara plaćenog poreza ovoj državi. Želimo vam da se vaši zahtevi što pre ispune koliko danas. Ako se to ne dogodi, znajte da ćemo mi aktivno uključiti u proteste radi podrške i dalje zajedničke borbe protiv nepravde koja nas je sve snašla i da nećemo odustati dok svi zahtevi ne budu u celosti ispunjeni. Stop ponižavanju, stop manipulacijama, pravda je spora, ali dostižna, a mi nećemo prestati. Mi smo tek počeli. Živjeli! Poštovani prijatelji, nakon gospodina Dragana Ilića, sledećeg govornika iz sindikata oružara Zastava, uputit ćemo se kolonom koju će predvoditi vojni i policijski predstavnici, predstavnici sindikata, do takozvane Narodne skupštine Srbije, gde ćemo predati pismo i pročitati predsednici Maji Gojković, odakle ćemo se spustiti do Takovske i RTS-a da kažemo šta mislimo o takozvanom ili samozvanom javnom medijskom servisu Srbije. Gospodin Ilić, izvolite. Hvala, poštovani prijatelji. Sindikat Zastava oružje želeo danas da podrži ovu vašu hrabru borbu, da podrži vaše hrabre lidere koji su ustali u ovom trenutku, ustali da ukažu da je dostojanstvo vojnika i policajaca ugroženo, da je svedeno na najniži minimum. Došli smo da podržimo zato što smo i braća po ministarstvu koje nam je nadležno za sve. Došli smo da podržimo vaše hrabre inicijative, da ohrabrimo i one koji danas u Srbiji ne mogu da se dignu, ne mogu da ustanu, koji su obespravljeni, koji nemaju posla, koji nemaju hleba, koji nemaju šta da rade. Zato smo došli, bez obzira na njihovu medijsku blokadu, vaša istina se širi Srbijom. Budite sigurni, mi smo je čuli, čuli su je i mnogi drugi i sigurno je da će ovo dati jedan rezultat da menjamo društvo. Sindikat Zastava oružje već 20 godina se bori da obezbedi demokratiju, da podrži demokratiju, da podrži institucije sistema. Na nesreću danas to imamo što imamo. Imali smo i prethodno, ali danas je ovo neuporedivo lošije. Mi u Zastavu oružja takođe imamo veliko nerazumevanja sa ljudima iz Ministarstva odbrane. Oni upravljaju našim fabrikama, upravljaju na jedan nedostojan način, na jedan nezabeleženi način. Zapošljavaju nepotistički, zapošljavaju po osnovu prijateljskih linija. Sve su stavili pod embargo informacije njihove o poslovanju. Jednostavno,
vladaju na jedan način kakav do sada nikada nije bio. Svi naši pokušaji da mirnim putem rešimo to nisu dali rezultata do sada. Naše društvo se nalazi u velikoj krizi. Naša privreda, naše financije, naše stanje zaposlenosti se odražava katastrofalno na situaciju u društvu. Mi ljudi moramo da menjamo. Stopa nezaposlenosti koju ono nama prikazuju da je 13-14% u pojedinim mestima ide i do 50-60-70%. Da li treba da prihvatimo da naš najbolji izvozni artikal bude srpska pamet? Da li to treba da prihvatimo? Ne treba. Po rangiranju Svetskog ekonomskog foruma, čije rang liste uvažava sva stručna javnost, Srbija se nalazi na ponižavajuće niskim mestima. Ponižavajuće kada je u pitanju prosveta, kada je u pitanju zdravstvo, kada je u pitanju kvalitet puteva, života, konkurentnost. Zato što imamo takvu konkurentnost, Srbija plaća 30 do 40% veće cene nego što plaćaju drugi građani u regionu i na zapadu. MMF je objelodanio podatke da je Srbija u poslednje 4 godine imala stopu rasta, najnižu prosečnu stopu u regionu, samo 1%. A rangirani smo u okruženju 11 zemalja. Iza nas su bili loši samo Hrvatska i Makedonija. Pa da li je to budućnost u koju mi treba da idemo? Mora da kažemo da ne pristajemo i da treba da nas bude više. Ne zato što hoćemo da menjamo vlast, nego da ih nateramo da vladaju u interesu ljudi, u interesu naroda, a ne u interesu tajkuna i punjenja njihovih džepova. Dajemo vam svu podršku u ime 1800 članova sindikata Zastava oružje. Istrajte, ne odustajte, ljudi će biti uz vas, Srbija je uz vas, ne zaboravite, sa vama su danas i oni koji nisu i koji će čuti šta je ovde bilo i ova istina sigurno će se širiti mnogo više. U to ime vas pozdravljam, želim vam da istrajemo svi zajedno, ovo je naš zajednički interes. Hvala što pratite kanal.
Poštovane kolege, građani, molimo vas da minutom ćutanja odamo počast poginulima i nastradalima u odbrani Kosova u toku NATO agresije. Hvala im i večna slava. Ovde smo zastali da predsednici Narodne skupštine predamo pismo. Poštovana gospođo, izvršna vlast se odmetnula. Odmetnula se od svog naroda i od stvarnosti. Svojim delima pokazuje da je ne interesuju građani, zakoni, ni ljudske slobode. Izvršna vlast se ponaša kao da je sama sebi cilj postojanja, a ne da je tu zbog onih koji joj daju legitimitet, građana. Naš ustav predviđa podelu vlasti na zakonodavnu, izvršnu i sudsku, pri čemu izvršnu bira Narodna skupština koju sačinjavaju predstavnici naroda. Smisao izvršne vlasti je da sprovodi volju naroda, a ne da kroz zloupotrebu svojih nadležnosti nameće svoju volju narodu. Predstavnici vlade Republike Srbije, koja bi trebalo da bude kolektivni, a ne inokosni organ upravljanja, se personifikuju sa svojim funkcijama koje obavljaju. Čast izuzecima koji su svesni da nisu novi koncept Luja Sunca. Poštovana predsednice, apelujemo na vas, na profesionalca u vama, da zanemarite ideološki pristup pripadnosti političkoj stranci i da sagledate realnost ljudi koji žive od svog rada i svoje plate i koji vole svoju državu. Ono što mi tražimo jeste da se poštuje zakon o vojsci, zakon o policiji, dogovori i obećanja koje vlada Republike Srbije daje i potpisuje, da se poštuju i predizborna obećanja koje su nosioci vlasti dali, da se poštuje ekspoze, da se poštuju zdravstveni radnici i zaposleni u prosveti, jer oni treba narod da održavaju zdravim i obrazovanim, da država vidi i zaposlenu u namenskoj industriji zaduženu švajcarskim francima, ponajviše da se brine o penzionerima i obespravljenim građanima, da se primenjuje ustav i svi zakoni, ali pre svega da se uvažavaju ljudi. Izvršna vlast na svaki mogući način pokušava da devastira čovekovo pravo da živi dostojno čoveka. Znamo da tražimo puno, da se poštuje zakon, ali to je osnova da bi se pokrenuli iz taloga sadašnjosti. Stojimo vam na raspolaganju za razgovor sa konstruktivnim predlozima, predstavnici Vojnog i Policijskog sindikata Srbije. Jednu istinu u nizu koju smo danas izrekli. Zamislite čuda, pisarnica ne radi. Ali dobro, predali smo našim policajcama, kolegama to pismo, mi u njih imamo potpuno poverenje, imamo ovde potpis da su ipak primili, ali eto, istine radi. Od tolikog silnog rada, po 24 sata, 18, 19, u momentima kad im je opadala koncentracija, radili su po 25, 26.
Sveli smo se na to da u najvažnijim državnim institucijama ne radi pisarnica, iako bi to bila obaveza zbog samog naroda i zbog samih građana. Toliko, sad vas pozivam, idemo prema Radio Televiziji Srbije, ostanite tako kako jeste dok ne dođemo gore i ne formiramo kolonu. Dragi prijatelji, pre nego što kažem par reči, pozivamo dežurnog urednika da izađe ovde i da nas se pridruži, da malo sa njim porazgovaramo i nadamo se dok će on, dok ja budem govorio, da izađe. Ili novinara dežurnog, nema veze. Mi smo prošle sedmice uputili jedan zahtev Radio Televiziji Srbije i tražili smo da se na javnom servisu, koga svi mi plaćamo i finansiramo, obezbedi prostor medijski za jednu javnu debatu koja bi se odvila uživo i na kojoj bi sagovornici bili ministar unutrašnjih poslova, ministar odbrane i Veljko i ja kao predstavnici dva reprezentativna sindikata u vojsci i policiji. Mi do danas ne samo da nismo dobili prostor za to, nego nismo dobili čak ni odgovor na to naše pismo. Mi sada pitamo RTS, ako ga mi plaćamo, zašto izvršava naloge vlasti? I ko je taj koji je iznad volje građana Srbije i u njihovom slučaju iznad zakona? Zakon o javnom servisu jasno kaže da su svi građani u Srbiji, da svi građani u Srbiji imaju pravo da budu obavešteni i informisani o onome šta se dešava u Srbiji, o stanju i onome kako žive građani Srbije. Ako se bude nastavilo sa urušavanjem sistema odbrane kako se to čini sada, mi vrlo brzo nećemo imati vojsku koja će moći da odgovori njenoj ustavnoj ulozi. I to je činjenično stanje. Nama iz vojske odlazi dnevno 5 ljudi. Pročitao sam na početku pismo komandanta jednog bataljona koji je kao moralan čovek otišao. Mi znamo zašto je on otišao i to je u redu, ali ne podržavamo defetizam. Odnosno ne podržavamo da se predamo bez borbe. Mi kao vojnici i policajci ne možemo da se predamo bez borbe. I nećemo se predati bez borbe. Odreagovat ću upravo na onaj način kako reaguje ova kuća iza nas. Ajde ćutimo 10 minuta. Ajde nemamo ni sliku ni ton. I da pustimo štab politički koji će im poslati materijale koji su oni dužni da objavljuju, a inače, ukoliko se to ne desi, nema novca iz budžeta, razmislite, direktore Bujoševiću, kako ćete da isplatite plate radnicima. To je novi modalitet funkcionisanja sistema na vlasti. Zastraši, pripreti, osiromaši, manipuliši. Stoga, mi svesni svih tih okolnosti želimo da probudimo javnost,
da se trude da budu slobodni ljudi, da traže da žive u demokratskom sistemu, demokratskoj državi, sa demokratskim ljudima koji će to da sprovode. Zato vas molim da ćutimo dok gospodin dežurni urednik, novinar dežurni, pomoćnik novinara, ovog novinara, ne znam ko, ne izađe ovde da nam se obrati. Eto, u razmak od 15 minuta smo utvrdili da dve vrlo važne državne institucije ne rade. Znači, nemamo ni dežurnog urednika, nemamo ni dežurnog novinara, nemamo ništa. Znači, uvek kad pred svoje institucije dođe narod, dobijete ovakav odgovor. Nije to samo Narodna skupština i nije to samo RTS. To su sve institucije ovog sistema. Hvala vam, ne bi više da zadržavam moje kolege, ne bi više da zadržavam ove moje kolege ovde da se smrzavaju u oskudnoj garderobi, pa ćemo da se vratimo istim putem i ovaj skup je završen. Ali na narednom skupu, koji će biti dosta radikalniji, pozivamo vas, evo ovde imamo drugaricu iz sindikata prosvete, danas su se obraćali ljudi u ime prosvete, zahvaljuju vam se i na hrabrosti i na odlučnosti, na svemu što ste pružili za sve zaposlene u Ministarstvu unutrašnjih poslova i na sve zaposlene u Ministarstvu odbrane i Vojske Srbije. Vi ste ti koji obezbeđujete ili pokušavate i borite se da obezbedite bolje sutra svima. Stoga, želim vam sve najbolje, kako na ličnom, tako i na profesionalnom planu i opet da se vidimo u zakazani dan. Nadamo se da će biti neko lepše vreme. A evo nek vam Novica za kraj nešto kaže. Izgleda smo danas samo nas dvojica radili ovde u Srbiji. A? Je li tako? Ja molim prisutne, pročitali ste onu našu odluku u redu na protestu, vođe grupa neka se čuju sa ljudima koji voze autobuse i da se mirno, dostojanstveno raziđemo, nemojte ostavljati za sobom smeće na trasi kretanja, izbjegavajte provokacije, želim vam srećan put kućama, pa se čujemo. I pozivamo nas naredni neki protest, ostale sindikate u Srbiji i sve građane koji smatraju da radimo ispravnu stvar, da nam se pridruže. Evo imam informaciju da će autobusi doći ispred Skupštine na onaj plato, dakle možete otići tamo i tamo će biti ukrsavanje. Srećan put. Hvala.